Adidas klub je jedna od onih institucija Adidasa kao kompanije koja nosi ključne vrednosti i kvalitet ove kuće. I duboko naše uverenje da je uspeh baziran na uzajamnom poverenju i poštovanju. Adidas klub je skup ljudi koji, ajde da kažem, dele neke iste vrednosti. Znači, žele da imaju bolje firme, žele da uključe ljude, žele da budu bolji i u društvenom i u bilo kom pogledu. Dakle, ljudi i firme iz različitih delova bivše Jugoslavije, dakle, ljudi koji dolaze zajedno i u principu dele svoje mišljenja, razmenjuju dobre, razmenjuju loše stvari, pronalaze svoja rešenja, pronalaze kako bi mogli sarađivati. To je ono što je Adidas klub. Obično su to 2 do 3 dana zajedničkog rada, obično je neko od domaćin koji pokazuje svoj deo grada, svoj deo posla na kraju krajeva, ili se i posećuje firma. I u svakom slučaju osnovna ideja je integracija. Integracija pametnog, dobrog biznisa da napravi još bolje za sve nas. Svaki sastanak kluba sastoji se s jedne strane od radnih aktivnosti koje su inicirane od strane Adidasovih konsultanata i predavača kao teme o kojima se diskutuje priča i o kojima se razmenjuju iskustva. Sastoji se s druge strane od dela druženja, zajedničkog provoda i opuštene nekakve atmosfere. I ključno, treće, koje obuhvata čitavu ovu priču, klub je mesto razmene i prijatnosti. Svi ljudi koji dolaze na klub pripadaju njemu, pre svega u toj nekoj emociji, prijatnosti, okruženja ljudi sličnih uverenja, sličnih vrednosti.